A koja je tvoja najveća želja? Maks televizija. Šarmantni, lucidni. Televizija. Ladies and gentlemen, your host Milovan Ilić Minimax. Dragi gledalci televizije Pink, još jednom dobrodošli u Maksoviziju. Maksovizija je broj 64, ja sam broj 9. U stvari sam broj 1, ali dobro, da zbunim protivnika. I dakle, evo ovdje piše Maksovizija, ovdje se vidite moje gošće i gosti. Prva jedna dama, to je jedna izuzetna pevačica koja je snimila samo jednu kasetu i CD. Možda ovih dana snimila i drugu, nisam siguran. Ali je napravila veliki bum, jer je divna, slatka, ljupka, šarmantna i neodoljiva. Ima nešto posebno što u njoj ovako zrači. Jedino što sam se plašio večeras da će malo da zakasni, pošto obožava da zakasnjava. Mislim, nije zakasnila. Evo je, među nama je Leontina. Dobro veče. Hoćemo li se ljubiti? Mi u Beogradu se ljubimo. Mi se ljubimo u Požarecu. Ali znam kad ste došli iz Požarecu u Beograd, da vam je onda to bilo malo strano što se svi ljube. Pa nije bilo strano, a nije i nastrano. Da, dobro, ali ipak nije bilo baš uobičajeno, jel da? Pa nije bilo uobičajeno. A sad je već to normalno? Pa sad je malo deo tog posla, koliko sam ja shvatila. Svi se nešto ljube, da su svi jednim drugima dragi. I se pojavila vaša druga kaseta i CD? Samo što nije, još nije. Pa time nisam donala vama na dar, verovatno nije. Kako to da niste zakasni? Tako što imam puno slobodnog vremena i sada više ne kasni. Ja vas ljubim u slobodno vreme. Hvala. Draga Leontina, dakle, Leontina, a sad imam dva džentlmena i sad ne znam koga ću prvo da najem koga drugog. Međutim, razlika je između njih svega godinu dana. Pa je red da najem ipak onog malo starijeg. Dakle, godinu dana starije od onog drugog je. Gospodin koji je jedan od prvih na svim top listama naše folk muzike. Dakle, jedna od naših najblistavijih zvezda folk muzike, Dragan Kojić Keba. Ćao, Kebo. Svi dobro? Super. Kao britke sablje, a? Sa 4%. Sa 4, što? Da. Pa znaš što? A ono, Zvezda Partizan 4-0. Sauči se me. Dobro. Pa onda ja tebi mogu se opružiti lakat, pošto ovdje su svi pet. Lakat mu dođe kao 0. Ne, dva loša ubiše Miloš. Dobro, ti si već poznat kao čovjek koji peo razne himne i tako dalje. Reci mi, se spremao za svjetsko prvenstvo. Hoće li Zvezda da bude da osvoji duplu krunu, jel da? Pa dobro, ja kažem, malo pre sam rekao dva loša ubiše Miloš, ali još ima da... Da se igra. Da se igra. Mislim da nećete dobiti kup sigurno. Dobro. Znači... Zvezda će dobiti sigurno prvenstvo. Zvezda još uvijek ima šanse. Da, teoretski. Pa teoretski. Da bude prvak engleski, ili da? Pa molim lepo, pa nikad se ne zna. Da. Još ima 5 kola do kraja, a što se tiče svjetskog prvenstva, ja se spremam odavno bogove. I gotovo stvar. Pa nije gotovo, ali... Pričat ćemo čas i o tome, ja se nadam. Da li tebi odgovara da budeš parkirani večeras pored naše drage Leontine? Pa kako ne uve. Izvoli. Dragan Kojić Keba. I među nama je čovjek godinu dana mlađi od Kebe, a to je velika stvar kad je neko mlađi od Kebe, makar godinu dana. To je jedan deči junak, ponekad je partizan, ponekad je četnik, ponekad zlikovac, ponekad je Romeo i tako dalje. Dakle, glumac, da ne kažem glumčina, Milorad Mandić Manda! Manda, čao! Si dobro? Dobro. Nešto si malo porasto večeras? Pa bilo je kiša ovih dana. Kiša, aha. Da. Gdje ti je ona duga, fina kosa sad ovdje ovako do pola leđa? Eno je kući u fioci. Čuoš, a? Pa čuvam, ako neđu neki hladni dan. Što ne prodaješ vlast po vlast? Mislim, izvini, nije vlast, nego vlast. Čekam da skoči cena. Vlasti? Vlast. Mislim, vlasi. Ti neće moći da sediš pored Leontine, osim ako ne bi bio tu parkiran između Kebe i nje. Zato ja te i predlažem u fotelju. Možda se zgustamo. Sve zavisno se potrudiš. Ali se zgustamo, da. Kaže Keba da se... Čelja nije besna, mislim... Da, fotelja nije tesna. Posed nije tesna. Evo tebi ova ministarska fotelja, dakle... Milorad Mandić Manda. Eto, to je bilo to za početak. Moraš da zaslužiš da sedneš ovdje. To kažeš njemu ili meni? Pa možete. Dobro, popite nešto. Tu je moj pager, tu će sve biti večeras kako treba. Dakle, prvo da vidimo da li se moji gosti poznaju. Draga Leontina, da li vi poznajete Kebu? Poznajem Kebu, da. Sa malih ekrana ili ovako lično? Imali smo prilike da se upoznamo na nekom od snimanja novogodišnjih programa, mislim. Da li vi svojom voljom? Da, prihvatate Kebu. Sedite pored Kebi na ovoj divnoj garnituri. A da li vi, draga Leontina, poznajete gospodina Mandu? Verujem, iz neke diskoteke možda da, dok je bio neoženjen.
Ja poznajem gospodina Mandu, ali iz dečjih priča. Pa sam onda imala prilike da ga lično poznam. I čak je tu jedna planirana saradnja da, pošto sam ja pisala neke pesme za decu, to jest komponovala, da gospodin Manda otpeva čak i neku moju pesmu namenjenu deci. Da, to mu neće biti prvi put Manda već peo. Normalno, dobro mi o tome pričamo već duže vremena. Da, već, ali se Manda nikako ja ne javlja. Ne javljaš? Ne, ja sam čekao da napiši tekst, on izgleda napisala, ja to ne znam. Sve ja to napisala. Keba, da li ti prednaš Mandu? Pa ovako, ja bih trebao najbolje da ga poznajemo, obzirom da potičemo iz istog kraja. Međutim, mi se u Loznici nismo poznavali. Manda je iz Loznice, ali tako Manda? Ja, majka, moja, ali dobro. Dobro, ima. Znači, čuj majku, pa dobro, da dovoljno majka. Ne, ne, pa kažem, ali ono. Da, da. Ali, jeste moj kraj. Drago mi je što je tako, normalno. Znamo se već, boga mi, 6-7 godina i više. Ima. Još dok sam živeo u Loznici, dovodio sam klince u tvoju emisiju, tako na trećem kanalu još kada je bilo. I tako, znamo se. Veoma dakle, uglavnom se zna, da li je neko s nekim na vi? Pa ne znam. Ja sam samo salentiran na vi, ali nećemo dugo ni to, mislim. Mi ćemo jednog dana preći, kad tad na ti. Ja se nadam. To je meni životni cilj. Jel da? Pa da. Stižu razne poruke, već evo recimo puno pozdrava za Leontinu. Sad to se neko vjerojatno šali. Puno pozdrava Leontinu od njene Natalije. To već može da se... Natalije, veliki pozdrav. To već može da se čita, zatim nešto je bilo za Kebu. Pitaj Kebu i za kog ugla vreba, znači Keba vreba. To kao ne za svakog ugla. To ne znači da bude duhoviti. Evo sad, dobro. Dakle, Manda je rođen u Beorodu, ali potiče na neki način iz Loznice, ali tako? Preko majke. Jes, majka moja je iz tog kraja. Leontina iz Požarevca, tamo je rođena, Keba rođena Drinska divizija. U Loznici. Dakle, već sad samo jedan Beorođen, ja kao Ujevčanin. Ovo je ovde, mislim, malo Požarevac, malo Šabac. Moja mama iz Kragujevca i cijela mamina familija u Kragujevcu i tatina familija u Kragujevcu. Kako to je iz Kragujevca? Ja mislim da je ona iz Klagenfurt, iz ovoga... Mama je samo to, ne, nema blage veze sa Stuttgartom, ali mamina familija ima veze sa... Znači ona nije direktno, iz kojeg mesta u Nemačkoj? Sa stranim silama. Iz kojeg mesta u Nemačkoj? Pa nijedno mesto posebno, pošto to je familija koja je na više... Raseljena, na više mesta. Da, raseljena, čak i mi u Francuskoj. Dobro, dakle, Loznica, Požarevac, Kragujevac i BGD, ali podznak Loznica. Da, podznak Loznica. Dobro, inače, nas dvoje smo škorpije, je li tako? Keba je beše vaga, podznak rak ili blizanca. Treba dugo da pričamo o tome, kod mene je nešto baš... Blizan, svi mi ne odlučeno. Jeste, blizan, tačno, blizan, priznaj. Pa onda se slažemo. Dobro, a Manda je, to svi znaju, mi koji sedi i gledi. Jedan Žile kaže, neka Leontina kaže pravo ime i prezime, pa ja mislim da je pravo ime Leontina ili ne? Leontino Vukomanović. Vukomanović, da. Keba se zove Kojić, Milorad Mandić se zove Manda. Prezivam se, ne znam. Da, mislim da, dobro. Zoveš se, prezivaš se i nadimaš se. Nadimak ti je Keba. Da, kao što je meni nadimak. Nadimak mi je minimak, pa ja se tako nadimam. Evo, ako sad imamo prvu vest sa Telexa, pa idemo dalje. Molim vas, pitajte Mandu, gde on kupuje odela, Radovan? Pozdrav, nemaš ti odela, da. Pozdrav, Leontini. Tu ga i kupujem, da. Bados ili Radoš i Sremčice. Evo, ako, prva vest sa Telexa. Malo što s neko večera sam pred emisiju reče da gospodin Manda liči na Georgea Michaela, ali samo vizualno, naravno, daleko bilo, mislim, jel da? Evo, o njemu je prva vest sa Telexa. Pevač George Michael priveden je u policiju jer se nepristojno ponašao u javnom toaletu. Kad bi se taj kriterijum primjenjivao i kod nas, pola poslanika bi bili privedeni, jer u Skupštini rade ono što se radi u javnom toaletu. Čudne neke vesti stižu. Ne znam da li znate da je George Michael tom prilikom izjavio kako već 10 godina nije bio sa ženom, ne znam što bi ovi vaši iz Telexa rekli. Ne, pa to se misli na neko naređivanje, ali dobro, to su ekstremni. Ja da ja ličim na njega, izvini. Pa je li rekao nešto? Ja rekao na jednu rock zvezdu. Na jednu rock zvezdu, javnu rock zvezdu, kao što je George bio u javnom. Puno pozdrava Kebi, gde mu je... Opet, to ću da navode vodom, međutim, nećemo da... Slovo, neka, pusti vode da idu. Pozdrav najboljem pevaču Kebi, Jelena i Marija iz muškog frizerskog salona. I još jedna poruka. Počela je Ljovisna, kaže jedna Sanja. Meni je kanal. Neko gleda futbol, neko Ljovisna, a boga mi ima dosta i oni koji gledaju nas. Evo ovako. Sve su fine novine danas objavile ko će biti moje gošće i goste, odnosno jedna gošća i dva džentlmena, pa su stigla neka pitanjca. Ja sam ih manje više samo prepisao, nisam nešto mnogo menjao. Evo, recimo, pošto dame imaju prednost, ovako, pita vas Mladen iz Kovina, znači tu blizu, šta mislite o otvaračicama usta?
Pa, mnogo će biti da se ponadim i ovog puta da pričam šta mislim o tračicama usta, ali... Ili ima još uvijek tih, mislim, dama ili ne? Pa, verovatno ima, samo meni više glupo da pričam, svi znaju ko su i šta su i šta radi. Dobro, pa vas pitaju, to je verovatno zato što se nada vi pevati i to dobro, i to je izuzetno dobro, je li tako? Pa, ima nas mnogo koji pevamo dobro i izuzetno dobro, i to je meni jako drago, a za onu manjinu koja to ne radi, želim da što pre nauči da peva. Lepo. Dakle, evo šta misli Leontina o otvaračicama. Keba, Vaga, upoznam. Treba da pozdravim se nekoj sada. Ovako, pitate Danka Leković iz Beograda, da li imate tremu kad pevate u Loznici, znači u svom gradu? Pa, imam. Da li možda malo veće nego kad pevaš recimo u Kraljevu ili u Somboru ili? Pa možda da se kaže. To je možda, ne znam, možda doza odgovornosti, a možda u tom momentu, ne možda već sigurno, proleti mi kroz glavu taj ceo film i se vrati od onih najmanjih dana pa do, ali bez straha, zato što sve je pozitivno u mom životu bilo dok sam bio u Loznici i tako će uvijek biti. I možda to merom imam veću dozu odgovornosti. Znači da zaokružimo, ima treme, ali i pozitivne treme. Opet je isto i sisera, neko pročitaj moju poruku, e baš neću. Za Mandu prvo pitanje, da je porodica Draganić iz Pančeva, znači opet tu blizu Kovina, koliko imate deca i šta radite? Šta rade deca? Rastu i deca ko deca. Imam troje. Dobro. I sad? Marko, najstariji? Marko, najstariji, pa Marija, 4,5 godine i Filip, 2,5 godine. Filip zvani Filipino, je li da? Zvani Herkules. Dobro, on znači klopa i diže tegove, Marija se sprema za školu, ili tako ili ne? Marija se sprema za školu, Marko ide u školu, drugi razred. Dobro, znači ipak nešto radi. Marko ide u školu. Čujem da je napisao neki briljantan domaći zadatak ili školski, ne znam koji, na temu Moj deda. Jeste, ali nije dobio ni kintu onda ono kroz... Od dede? Pa da. Pa dobro, ali zato deda to uramio, čujem i drži na zidu. Pa, možda urami što hoće, ali ja sam mislio da će se otvori deda malo za... Pa dobro. Nažalost nije. Možda nije tog dana bio Milinković i Punišić, ali dobro, mislim, odnosno nije. Mislim, nije bio pun džep i da mu bude milo. E, da imam poruke. Da li je Manda još uvek na Miljakovcu, pita jedna Ivana, vjerojatno tvoja obožavateljka ili dete? Ne, to je jedno od 9 usputnih stanica u mom životu. Nisam više na Miljakovcu. Jedan Vlada kaže, nek se Keba izuje da vidimo kao nešto... To je ono što... Da se izuješ kao, u ovoj emisiji da se izuješ. Se izujem. Pozdrav Mandi iz Loznice. Cipilo ili para? A što je? Lovo mislim. Ne, verovatno, to je ono, sjeti se pregodne po dana kad si ovdje bio ili pre dve godine. Pre dve godine. Kad si tvrdio da su ponovno u modi bele čarape i verovatno sad ljudi pamte to i... Ne čarape. Nego? Da, da, bio sam čarape. Bele čarape, da. Pa još uvek sam domo se znači... Nismo pričali još... Da ti kažem nešto. Da, reći. Smo na ti, tako? Normalno. Ovo, pazi, ako ti misliš da ja nisam tad bio u fazonu, onda grešiš. Ja ne mislim. Ja sam znam da su gledalci uhvatili i da su bile... Potpuno sam bio skockan kako treba. A šta ti sad fali? Ništa, sad ne bi smetalo. Bela boja, sad čarapa prešla na cipile, jel da? Pa ne... I sad si skocka, naravno što cipile si skocka. Ja ću vas izvijem, ali ne znam čeo šta. Koji je povod? Evo jedno pitanje, malo čudno, Sandra kaže, Leontina i Keba, da li ste najbolji prijatelji? Sad, ako sede ovdje u fijakiru, da su sad kao najbolji. Ne mora da znači. Dobro. Mi smo samo dobri prijatelji. Idemo dalje. Po našem ovom scenariju sad trebalo da se desi nešto, recimo da vidimo samo da provjerimo šta treba se desi, jer ja sam voditelj koji bez scenarija ništa ne može. U toku emisije ili posle emisije. Večeras biramo ambasadore Fair Play, dakle Snickers, Planeta, ali o tom potom. Kroz nedelju danas se izlače dva dobitnika mala koji idu u Francusku sa još dva starija pratioca, ali mi sada se bacimo, pošto je emisija malo kraća nego inače. Skraćen je naš... Malo znam da ima neki što svi ste mene pozvali. Što? Kraće emisije. Ne, od sad su emisije sve kraće, više ne traju sati 45, nego sat i po, ali ćemo zato biti dinamičniji, bolji, brži i bit će emisije vjerojatno lepše i bolje. Ovako, imamo sad anketu. Šta mislite o Leontini? Ja mislim da je strašna, a da vidimo šta neki drugi misli. Evo kako Leontina jede Snickers. Ja pokušam da ne budem upadio, ali ne vredi, kamera sve hvati. Dakle, šta mislite... Samo vi gledajte, ja ću da se bavim sobom. O Leontini. Kažem, onom dragom Nadiđu, ja sam bila propala, ali pored Snickersa neću nikad propasti. Evo, fino. Jedino može malo linija da se ovaj... Da, da, propala mi je bila malo linija. Sve puna usta, ovaj... Snickersa, onda recimo mogu bi Keba da nam kaže... Da jesu. Sa divna usta.
propala. Ne, to, što ste se uhvatili za tu jednu reč? Ne, to mi se dopalo strašno. Olivera Bukvić iz Beograda kaže, da li je tačno da imate nemačke krvi? To smo već rekli da vam je znači... Znate, ali to je stvarno mnogo daleko. Evo lakše pitanje. Nenad Ranković iz Kragujevca pita, da li znaš, on vama ne persira, da li znaš neku Kebinu pesmu i šta misliš o toj vrsti muzike? Pa baš smo o tome Kebe i ja razgovarali u šminkernici. Čula sam, to je pesma koja mi je stalno u ušima kada su fudbalske utakmice, njegov veliki hit Imao sam, koliko se ja sećam. Da i to peva i moji drugovi koji idu na fudbalske utakmice. Da li biste mogli da počnete tu pesmu? Refren, da, može Kebe da počne najbolje. Dobro, ja sam te čuo prošle, nisam se pravo. Imao, imao sam. Ja negam fudbal. Mando, ajde, nastavi. Može. Ljubav. Imao sam i ljubav jednu. Dobro, naučio mi Leontinu, preće ona jednog dana u kafanu. Ne, Leontina izvršno peva, koliko ja znam. Dobro, ovo se peva i na stavljenju u kafanu. Slavu na polu. Ona peva druge glasove. Ja sam htjela da se nadovežem na anketu. Mnogo mi je drago što me ljudi više poznaju kao ličnost nego kao pevačicu. To je vrlo čudno kako me ljudi poznaju u stvari. Pa dobro, simptomatično. Da, da. Pitaju... Vidi si spolja. Da li je Leontina korigovala gornju usnu, pita jedna Sandra. Da, olovkom za usne i klinikovim sjajem. Lepo. Da li je Leontina... Dobro, to smo videli. Opet, dva puta isto pitanje. Pitate gospodina Kebu šta misli o F.K. Obiliću, Dragan Okuka. To se vjerojatno neko šali, potpisao trenera ovo i... Ne, problema. Pitanje je veoma simpatično. Šta misliš? Ja mislim da je dobro tim. Mislim da je Obilić to gde se nalazi da... Zaslužuje. Da zaslužuje i mislim da je jedan dobar tim, ali ne zato što sam zvezdaš, nego mislim da je Zvezda bolji tim i da bez Frenca da smo najbolji u ligi. A tek posle Obilić i Partizan. Ne, da to nisam rekao pristrasno, nego... Dobro, nek bude tako, ajde. Ali svaka čast... Idemo na neke prave reklame. Da li ste vi za reklame ili ne? Zavisi koje. Komunjara, tako se predstavio, kaže, da li si ponosna što si sa 17 godina postala član Saveza komunista Jugoslavije? Vrlo, zato što sam, hvala, zato što sam živjela prema svojim ubeđenjima, moram da priznam da sam bila mnogo veliki idealista kad sam bila mala, pa to sam i shvatila, sam čak bila i utopista, mislim, s obzirom da se moje shvatanje komunizma više oslanjalo na neku utopiju, mislim, na neko besklasno društvo kojima svi imaju puno para, svi jedu snikerse, svi se mažu afrodita, celulit krema, svi su lepi, zgodni mladi, a onda sam kasnije shvatila da nije sve tako crno. Dobro, jeste vam prešli u neku drugu partiju ili ste sad van partije ili... Pa ne, kao što sam rekla, kako sam malo porasla, onda sam prestala plaćam članarinu, jedno sam tako prestala članstvo, onda su se i oni promenili u neke druge saveze, raspačali i tako je bilo gotova stvar. Nisam prešla ni u jednu partiju. To me postane... Moj savjet svim gledalcima naučite da plivate da ne biste postali utopisti. Da, da, da. Naravno sad kad je još hladna voda, pa mislim gadno biti utopista. Sunčica Novi Sad pita Kebu, da li vaša deca slušaju vaše pesme? Ti imaš ovo i dvoje deca za razliku od Mande, koji ima troje. Super. Ja imam čerku, Natašu i sina Igora. Slušaju. Slušaju. Šta je najviše vole da slušaju? Da li baš Kebu ili nešto drugo? Pa ne, ti si me konkretno pitao za moje pesme. Dobro, još slušaju. Slušaju pogotovo kad snimim nove pesme, onda su kritičari kao i tako dalje. Ne kao, nego poštuju mi njihovo mišljenje, normalno. Inače, slušaju svu vrstu muzike. Nije zabavno i pop, i rock, i normalno sve. Mislim, i strogo, jedini uticaj koji, ne uticaj, nego uvek im kažem da ne volim to kad neko kaže slušam samo stranu muziku i tako dalje. Ježim se toga i bit ću srećan da to kod njih se ne ustali takvo mišljenje, uopšte takav pogled na muziku. A sigurno sam da neće, obzirom da Nataša veoma muzikalna, svira klavir, ide u muzičku školu. Za Igora još ne znam, ali slušaju samo dobru muziku. Lepo. Kaže, da li je Rada Bubamara malo mlada za Kebu, Jovanka? Kako to sad ima veze? Ne znam koliko to što... Jel vi snimate nešto zajedno ili ne? Rada je moja veoma, veoma dobra prijateljica, koleginica. Mlađa jeste od mene, ali ne baš tako drastično, se razumemo. Kako da ne? Pa da. Inače, veoma, veoma pozitivna osoba i sve naj u njoj. Jedan Cvrla iz Krnjača, izvim što sam te prekinuo. Cvrla iz Krnjača se pita Kebo, da li si došao Mercedesu? Pa nisam, zato što su mi propali amortizeri, treba da ih promenim, došao sam Clio. Clio? Inače to suprugom imam s Clio. Koliko imaš objekata u voznom parku? Pa ne bih rekao da je vozni park. Mercedes je 84. godište, znači još malo. I Clio? Pa ću u armiju. Clio, dva džipa? 4-5 godina, nemam garažu čak. Dobro.
Imam kamen. Da li Afrodita može da pokloni nešto dečaku iz četvrtog reda, Laza iz Kovina? Ko je taj sad dečak iz četvrtog reda? Ja ne znam da li može, ali možda, možda idući put i možda i sad, ako je nešto preostalo. Trenutno nemamo, ali... E, trenutno nema, ali bit će kroz nedelju dana verovatno. Fino, idemo dalje. Sad smo dogurali do Mande. Treba... Da, taksi, najčešće avo taksi. Dobro, puno pozdrava, samo da pitaj Mandu gde mu je Ibro. Ko je taj Ibro? A, uredniku, pa dobro, to vam vjerojatno misli na da. Film, ono, to je Forest film. Šta Leontina misli o grupi K2, Milica i Bojana? Odlične pevačice, Kristina Kovač je odličan kompozitor, mnogo mi se dopada ovi Srebro i Zlato pesma koju Tina otpevala. E, sad ovako, Ranko Katić iz Šapca pita Kebu, da li je tačno da uskoro pevaš u Londonu? Oooo! Tačno, ne znam, koncert. Aha. I neke bebe unutra. Ja sam dobio iz Londona. 24. odnosno subota 23. u Londonu jeste. Da. Učestvuju. Znači tamo sve. Ovako. Da. Bogata lutrija. Velibor Žujević, TV kamera. Bravo, Veljo. Vladimir Ilić Ila, Zorana Pavić, Zorana, pozdrav sve otpisa nadeljicima. Da. Andrija Ojdanić Era, Snežana Đurišić, Dragan Kojić Keba i Milovan Ilić Minimas. Humanitarni, ti sigurno dolaziš, ili tako? Fan. Jer meni su iz Londona nešto pitali, da li je tačno, kaže, ovde se priča da možda Keba neće doći. Ne, tamo posto, 100%. Ovo se gleda u Londonu, prema tome, običao si celom Londonu. Ja pozdravljam specijalno sve u Londonu i vidimo se sigurno. E, a sad nešto treće, imamo jednu vest sa Telexa. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu složio se da zbog štednje ostavi pušenje. Amerika je bogata zemlja, pa i u Beloj kući situacija sjajna. Puši se više nego ikad. E, Leontina će da nam sad kaže, recimo, jedna Magdalena Šobot iz Niša, vas pita da li ti smeta, ona vam ne persira, da li ti smeta što si lenja? Pa, moram da priznam da mi smeta ponekada, najviše kad treba da napravim neki posao, a onda zbog svoje lenjosti to odugovlači. A kad jedete snikrse, onda ste vrlo brzi. I prvo nisam lenja, dajte još neki. Dobro. Kad bi ja dobila 13 snikrsa kao vi Oskara, pa još i 14 da ne bude baksanje, bilo bi najsrećnije. Ne, večeras ćete dobiti takođe poklon paketa, ali još nije vreme za snikrse. Da, dobro. Sad idemo na Kebu. Ajde. Dakle, Keba i fudbalska himna. Napravili smo jednu anketu, šta mislite o Kebi i o himni, ti snimio himnu, je li tako? Jeste. To je ono što ja znam, u stvari, to je ta pesma koja se vidi. Ne, ne, to je... A je što je nova? To je himna Delija, imao sam. Aha. A misli si na himna sportu u Jugoslaviji? Da. A šta si želim pitati? Ne, ja sam mislio da si snimio nešto novome što Hej Sloveni, šta ja znam, nisam imao. Ne, ne. Kako ide ta himna, pošto nećemo čuti večeras, jer ovde je predviđeno da vidimo da čujemo nešto drugo. Playback, jedna pesma, pred kraj. Mislim da su gledalci imali priliku u ovih zadnjih mesec dana da čuju tu verziju i jednostavno, zašto sam to uradio, jeli? Nameće se tako pitanje. Da. I želeo sam, osetio sam potrebu da sebe iskažem u toj pesmi i kroz tekst i kroz muziku i interpretaciju normalno. Bez ikakvih daljih namera i planova, poželeo sam to što se nakupilo u mojoj duši, tako da kažem. Sve sam to proizveo baš u tu numeru, sa željom da to bude jedan najskromniji doprinos mene kao čoveka koji voli sport i normalno voli muziku, kao čovek, kao deo ovog naroda i ništa drugo, sa željom da se ta pesma peva, a uverio sam se u ovih mesec dana da i u zemlji i u inostranstvu. Da se peva? Da se stvarno peva i vole bih da to bude talija, kako se to kaže, i našim fudbalerima u Francuskoj, srećna pesma. A u ostalom uvek može da posluži kao jedna himna, tako sam je i nazvao, sportu bez obzira na vrstu sporta. Mada istinu rečeno bio sam najviše inspirisan futbalom. Znači uvek se peva, samo ponekad se kukala. Ukoliko sankcije, ne. Kao recimo kad je Zvezda ispala u polufinalu kupa, onda se kukala himna, jel tako? Ne veze, pa pravi navijače peva i kad se gubi. Hvala Bogu. I kad se dobije. Za Leontinu je bilo jedno pitanje, sad više ga nema, ali sam ga zapamtio, da li Leontina ima periku? Imam dve čak. Kod kuće? Kod kuće, da. Moja frizerka Duška mi je dala crnu periku, pa su mnogi mislili da sam propala upravo zbog te periku. Ili neko pitanje o farbanju, nešto bili ste na crni pa malo plavi? Jes, jes, sve sto. Pa, ja volim da se kako ćete biti sutra, draga Leontina? Ja ću uvijek biti... Plava? Plava. U duši, dobro. Plavuš. Evo sad, dakle, dajte, molim vas, režija tu anketu da vidimo šta su neki rekli o Kebi i o himni. Slavije!
mislim da to ne valja uopšte. Pa treba nešto novo se menjati, se nije da je uvijek po starom. Nešto da ponovimo, da to bude malo ubedljivije. Ovako, idemo gore, opala i... Evo ga. Da li vi verujete ovo da sve pada? Znam, ne verujete. Obratite pažnju. Ovdje imam jedan novčić ispod, dakle dinar, dinar, ali ovdje držite na dva prsta ovaj dinar. Ovo je škola mađinčarstva, se razumemo. To držite ovako ispod i držite ovdje ovu metalnu čašicu i sa ovaj dinar odozdo. E sad gledajte, vi ovo kao brege bacite, znate, i on upadne, e onda ga izvadite. Sad ste razumeli, nisam razumio da je otišao ovaj gore. E, to je vrlo prosto. Dakle, ovako, trebate samo da uvežbate mnogo prosto ovo bacanje uvis i normalno, evo ga, opala, i onda ga kao isipate. E, sada ćemo lepo da ovaj dinar odstranimo. Ovo prvi čas je gotov. I sad Keba treba da ono za prvi čas ono keš, pa za drugi čas idemo dalje. Ali ne mari, pošto Keba neće, ali ne mogu da mu skinem ovo za švajsono. Mando, do you want to work malo with me? Would you be so kind? Thank you. Dajte malo potpore, molim vas. Mando. Ne znam šta me čekao. Ovako, ova kutija je prazna. Ja imam ovdje ovaj novčić koji pada ovako, ovako se vadi. Pardon. Samo malo, Mando, pogledajmo. Dođi gore. Hop. Tri, četiri, hop. Nekad neće da me posluša. Ko bi rekla? Neće svaki put, ne mari. Mando, daću ti ovu praznu čašu, a ja ću sa ovim novčićem da nastavim da radim. Dakle, Mando, izvoli ovu praznu čašu. Tebi ne treba da nerbeš na klik, lak, to Keba plaća honorne čase. Poklopi lepo da ništa nigde ne uđe, a ja ću ovako ovaj metalni novčić, obratite pažnju, uzeti ovako u levu ruku, evo ga ovde, uzimam ga u desnu pa ga bacim u vis, to je vrlo prosto, i izađe ovde. Zatim, mogu da ga pak ubacim u levu ruku pa u rukav. Dakle, odavde ide u levu ruku pa u rukav i malo break dance, znate, i dođe u desnu. Treba samo da uvežbate ovo. To nije ni malo teško. Mogu čak i da ga pojedem ovako, jedan. Izvinite, negdje mora da izađe, ovo ovu kameru, ne mora da vidim. Ali sad postoje ono drugo. Ja ću lagano da ga uzmem i da ga bacim u vis, evo ovako. Ono što smo već vežbali, kao bacim u vis, on ide, ide. Je mrdnulo nešto. Normalno, nije se čuo ni tup, tup. Mando, nemoj da mrdeš, sam malo. Dobro, promašio sam. Sad drugi put ću da probam ovako, ponovo, op, i bacam guvis. I evo, opet se zakači. Mando, nemoj da mrdeš, pa nemoj da se potipni, nemoj da se pokrećeš, ti ostani miran. E, tako, budi miran, Mando. Evo, miran. Pa nemoj da se kebišeš tu, budi, nemoj da, budi manda, nemoj, e. Gledaj se dobro, ja uzimam ovaj nožiš. Žabu, bit će mi lakše. Ne, zašto ti stavi obe ruke? Pa duplo zaključeno, otko znam. Duplo zaključeno? Kog jeba sad? E, samo malo, samo malo, dobre. Ja ću odavde ovaj novčić uzeti evo ovako, obratite pažnju. E, sad idemo ovako. Samo malo. Oh, Mando. Stvari, samo malo, pusti, pusti, pusti. Pusti, Mando, pusti, pusti, mrdni ruke, mrdni ruke, mrdni ruke. E, ovo nije trik, Mando. Ovo nije trik, Mando. Šta je ovo bilo, Mando? Idemo sve na svoj mjesto, onda. Proverit ću posle emisije. Jel hoćeš da probamo sa papirnatim? Može, ovaj, sljedeću kuticu se neće otvorim džep. Ne, podbora prema aviončiću, ne mari. Hvala vam da ne mari. Dakle, ovaj drugi čas smo završili, Kebot, trebaš ovdje uvežbaš, to je vrlo prosto. Samo što ti vraćaju samo na kameru, dakle nemojte ni na koju drugu stranu, dolazi nešto specijalno, verujte mi, sad, evo ga. Valentina, ovaj, neko je pitao, pošto znamo ko vas šiša, da li vas slika, žika, slika? Da li mi šiša, žika? Ne, ne. Slika, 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 slika. Ne, još uvijek nije imao prilike da mi slika, žika, ali slika. Ali dobro, jedan Saša. Ali me šiša Duška, a kozmetiše me salon swinga. A obožavaju se. A ishranjuje me sneakers. Dobro. Saša iz Beograda pita vas, da li je tačno da obožavate da brojite zvezde? Obožavam ne da brojim, nego blejmu zvezde. Stvarno? Da, zato što stalno se vraćam uveče sa nekih nastupa i koncerata i onda nemam pametnije posla nego blejmu nebo, pošto pametni ljudi spavaju u kolima, ja blejmu zvezde i čekam da se nešto pojavi. Tako da sam prvo u društvu vidjela onu Hale-Bopovu kometu, kada niko to nije vidio, svi su mislili sam luda jer sam u 4 sata noću vidjela nešto na nebu i ubedjivala ljudi nešto postoji i tek posle mjesec dana su objavili da to može. Znači, da se... postoje otvaračice usta i blejačice u zvezde. Dobro, to ste vi rekli. Ja, ja ne bih nikad rekao. Kebo, za kraj, pita Boban iz Beograda također, da. Koliko vam je ostalo kod Afine, a koliko kod Jezde? Sad tebe. Molim? Kod Jezde, kod Afine. Da. A koliko kod Afrodite? Da. Pa pazi, ovako što se tiče Afrodite, to je krema koju treba koristiti. Uostalo možete pogledati ovako, mislim, nema šminke, nema ništa, tu je Afrodite. A što se tiče Afine i Jezde, lično ne znam ni jedan ni drugo.
I ta banka je tako bila daleko u to vreme od mene. Iz kog razloga? Zato što u to vreme nisam imao pare. Ne kažem i sad da ih imam nešto, ono, sačuvaj Bože, ali sad sam dovoljno za život. I katanac koji mu sad na satu, tad je bio na slamarici. Ne. Nisam imao tu čast, ako može, to je po znacima naroda normalno, a nisam ni želeo da ukažem poverenje nijednoj od tih banaka. Dobro, tu si imao sreće. Evo, to je bilo sve, samo još za kraj imamo jednu vest od Telexa. Dve trećine Britanaca smatra da glumac Sean Connery treba da dobije titulu Sir. Tri trećine Jugoslovena smatra da nekim našim političarima umesto titule Sir treba dodeliti titulu Serator. Ovo možda nije ni trebalo da... Ja ne znam... To mi je ovo podmetno, bre. Ajde, daj razlaz, kraj emisije, iznervirao sam se. Da gledalci, spavajte lepo i sanjajte gospodu Mandu ili Kebu. A ja se već nekako snaći. Dozvijemo ovo su levo od srca. Evo, usta, sad samo da zaigramo kodrasko kolo. Idemo, da napućemo usta. Oj, kozar, oj, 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 kozar. Ajmo za gocu. Ćao.